Učenice osnovne škole Uroš Predić iz Orlovata ovogodišnje su pobednice takmičenja Uhvati ideju u digitalnom svetu za najbolju digitalnu poslovnu ideju koje su povodom Međunarodnog dana devojčica u informaciono-komunikacionim tehnologijama organizovali Telenor Fondacija i Udruženje poslovnih žena Srbije. Nagrađene su Dunja Gavrilov, Zorica Stanić i Miroslava Stanković, članice tima Moj Orlovat, koje su osmislile sajt o Orlovatu kako bi pomogle razvoj turizma i privrede, ali i širu javnost upoznale sa time da je to rodno mesto slikara Uroša Predića. Drugu nagradu osvojio je tim 3M osnovne škole Olga Petrov iz Beograda i njima su dodeljeni tableti, dok je treće mesto osvojio tim devojčica Info Pametnice iz Novosadske osnovne škole Dosita Jobradović, koje su dobile pametne rančeve. Nagrade je uručila predsednica vlade Ana Brnabić. Mi ćemo u naredne tri godine uložiti preko 65 miliona evra samo u infrastrukturu. Upravo za vas. Da kada završite škole, krenute na fakultet, završite fakultete ili tokom fakulteta, možete da imate prostor gde ćete pokušavati da otvorite svoje kompanije, testirati svoje ideje. I ako uspete, fantastično i za vas i za celo društvo. Ako ne uspete, opet ste puno naučile. Naučili ste mnogo više nego samo da sedite u školi da učite. Nemojte da se plašite da pokušate. Nemojte da se plašite neuspeha. Neuspeh je deo učenja. Možda i najbolji deo učenja. Dakle, probajte, ako padnete, nema veze, podignite se i nastavite dalje. To je najbolji način da uspete i da znate da ste sve od sebe dali.